Opet je na tebi šta ćeš da odlučiš. Hvala na momentu da otpijem ovu svoju pesmu, Loša navika. Loša navika, poslušajte na YouTube-u, znači... Uskoro će izaći spot. Hvala puno, hvala puno. Ćao Karići, ćao Jani. Ćao Bane, vidimo se, pozdrav za Etno selo. Pozdrav, da, sa Mitici. Hvala puno, hvala, nadamo se da je Miljana u Etno selu sad trenutno tamo. Tako da, Stefane, čući ćemo pjesmu i čuje služ... Da. Čekamo Marka Osmakčića da dođe kao naš gost, vidjet ćete šta će da se desi. I... A sljedeća pesma... Nećemo pričamo o tome. Idemo na sljedeću pesmu i vraćamo se uskoro. Sobi? Jesi ti radio traku? Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promijenit ćeš se, navaži. Što si dalje, to si mi draži. I opet sluši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promijenit ćeš se, navaži. Što si dalje, to si mi draži. I opet sluši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Laži, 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 samo me laži. Traži, traži, a onda svuda, svuda me traži. U grudima stežeš, jedva dišem. I drhte mi ruke, dok ovo piše. Sam, sasvim sama, skoro svake noći. A se nadam jednog dana da će sreća doći. Promijenit ćeš se, navaži. Što si dalje, to si mi draži. I opet sruši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Promijenit ćeš se, navaži. Što si dalje, to si mi draži. I opet sruši sve, oči maži. Oprostit ću ti sve, samo me laži. Zbog tebe uradila bi sve, samo me laži. Udavila bi se, laži, laži. Zbog tebe uradila bi sve, samo me laži. Oprostit ću ti sve, laži, laži, samo me laži. Kaži, posle kaži, da sam luda, svima kaži. Poruke šalješ, priče prazne, samoća mi je gora od smrtne kazne. Sam, sasvim sama, skoro svake noći. A se nadam jednog dana da će sreća doći. Promijenit ćeš se, navaži. Što si dalje, to si mi. E, to je bila pesma specijalno za jednog našeg zadrugara. Za... Pesma. Budi konkretan, Karić, ovo je pesma za Zeta od Mileta Kitića. Naravno, priča se da su zajedno. Da li jesu, da li nismo, to ne znamo. Ne ulazimo u to. Eto, to je... Ne bi da ulazimo, ne znamo. Ja se čuo da se samo druže i stvarno Mile Kitić ima predivnog Zeta. Iskreno, veliki pozdrav za Milete Kitića i kraljicu trotoara. A naš gost, naravno, je Marko Osmakčić. Koji je trenutno sa nama. Izvoli, Marko, reci šta, predstavi se ko si, šta si. Dobrodošao. Dobrodošao ti kod nas i nadamo se da si dobro. Zamoli mi Marka, ako bi mogao da malo brza da dođe do našeg studija. Stvarno je neozbilja, majke mi, ovo je sad, Skarić smo ga zvali emisiju. Ajde, dok njega čekamo da pročitamo Janjuš još jedno pismo. Možemo, ajde, ajde izvuci još jedno pismo, ne stigne Marko Osmakčić i... Ajde, evo izvuku se. Dečki, gdje ste? Evo ga, Mare, sedi samo da pročitamo. Pismo, još jedno nam je stiglo za drugare. Evo, za pismo za Stefana Mihića, verovo ili ne. Daj, nemoj da zajebavaš. Eto, ljudi, se stvarno pomisliti da mi je ovdje nešto namještamo, Janjuš. Za koga je sad sigurno? Da pročitam, da ne pročitam, aj sad.